Sveti Prokopije je rođen u Jerusalimu. Ime po rođenju bilo mu je Neanije, bio je vojvoda u službi cara Dioklecijana. U vreme progona Hrišćana, Dioklecijan je odredio Neanija da s jednim odredom vojske ode u Aleksandriju i tamo zatri Hrišćane. Desio se jak zemljotres, nakon čega mu se obratio Bog rečima Neanije, kamo ideš i na koga ustaješ? Na njegovu pitanje, ko si ti gospode, ne mogu da te poznam Pokazao se u vazduhu, presvetao krst kao od kristala I začeo se glas, ja sam Isus, razapeti sin Boži Ovim znamenjem koji si video, pobeđuj neprijatelje svoje I mir moj biće s tobom On dade napraviti onakav krst koji je video I mesto da pođe protiv hrišćana, on krete s vojskom protiv agrijana Koji je udarih u na Jerusalim Kao pobedilac on uđe u Jerusalim i obevi majci da je on hrišćanin. Prokopije bi izvede na gubilište, diže ruke prema istoku i pomoli se Bogu za sve bedne i nevojne, sirote i judove, a naročito za crkvu svetu, da uzraste i rasprostre se i da pravoslavlje sija do skončanja vremena. Časno postrada sveti Prokopije u Kesare i Palestinskoj i uvenča se vencem besmrtne slave 8. jula 303. godine.